Evo ga, Iben pase, reguliraju svoj metabolizam na način da odaberu neke trave koje im ga pročiste. Imamo krasnu snimku, neobično iz žablje perspektive, baš onako kako ja volim. Imamo krasnog pasa. Imamo ovo prvi pas. I jeste zadovoljni, sretni? Gospodin viče je, gospodinu je rano, nećemo gljavi ni njega ni Bena. Evo, za naš gušt, Bena kako pase. Lipi moj, Ben, kako će mi lipi.